Dobrodošli. Ovo je emisija Nije lako biti ja. A evo tebi nešto malo i da ribaš. Da mi pogledamo šta će ti da nosiš večeras, to je mnogo zanimljivije. Evo vidiš samo izlog, sad je srebrnu mod, vidiš kao te tvoje cipelice. Znači ja sam u modi. Izvoli ti, Jelena. Hvala. I je li ovako svakog jutra? Svakog jutra. Super, još kad dođe ona šminka, frizurica, prava večeras, bit će mrak. Prosto rečeno, koliko para, toliko muzika. Biću i dalje trudna. Hvala ti. Izvini, Leontina, nemoj me ubiti. Pomislila sam šta sad gde ja u Playboyu i znam već kakav je taj list, ali sam ipak poželjela da odem da vidim zgradu Playboya i da vidim kako to izgleda unutra, šta se to dešava. Kada pogledaš one stare spotove, šta pomisliš? Shvatim koliko sam ostarila. Nije valjda. Da. Jer nije lako biti Maja.